Dragana Ćirić, inspektor zaštite životne sredine iz gradske uprave Pirot. Evo ovako, ja ću ukratko samo da kažem par reči o ovom projektu koji je podržala lokalna samouprava. Održivi razvoj i buđenje ekološke svesti je jako važan element zaštite životne sredine. Tako da se nadam da će deca u ovom projektu da izvuku jednu veliku pouku kako treba postupati sa otpadom i na taj način pospešili očuvanje zaštite životne sredine.